Evo nas, ponovo smo tu i dalje pričamo o zdravlju i o tome kako ga sačuvati, kako ga poboljšati. Pričamo o akciji koju je Nurdor imao 15. februara kada je obeležen Međunarodni dan dece obolele od raka i akcija se zvala i Ja se borim, oni se bore i dalje. Sa nama je Marija Tomić iz Nurdora u Nišu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Dobro jutro, Marija. Čuli smo nakon akcije da su jako dobri rezultati, odnosno da je prikupljen novac koji je uopšte i tražen nakon akcije da se izgradi dečje onkološko odeljenje u Nišu. Jeste, nakon akcije Ja se borim, koja je održana u 23 grada u Srbiji u isto vreme, prikupljeno je skoro 1.000.000 dinara, što je jako dobar odziv građana, to je samo tokom akcije. Mi imamo SMS broj gde su građani mogli da pošalju poruku svim operaterima i kraj meseca vidjet ćemo izveštaj. Dobro. Kako je planirano i šta je planirano? Do kada se skuplja novac? Kada će u stvari on biti predat? Koja je dinamika uopšte? Ceo projekat izgradnje dečje hematoonkologije pri klinici za dečje interne bolesti u Nišu je podeljen u dve faze. Prva faza izgradnje i stavljanje objekta pod krov vredi 200.000 eura. Mi sada imamo nekih 135.000, potrebno nam je znači još 65 da bi mogli taj projekat, odnosno tu prvu fazu, da završimo ove godine. Druga faza je? Druga faza je sledeće godine i ona je završetak izgradnje i opremanje hematoonkološkog odeljenja. Dobro, šta kažu u kliničkom centru, da li su tu potrebne dozvole, kakva je saradnja? Mi dozvole imamo, to je sve završeno. Saradnja sa kliničkim centrom je odlična, mi zajedno u stvari radimo na ovom projektu, ugovor je potpisan, projekat je gotov, građevinsku dozvolu imamo, nedostaju znači samo još sredstva da bi mogli da krenemo sa izgradnjom. Zašto je važno izgraditi ovakav jedan centar, odnosno ovakvo odeljenje u Nišu? Koliko mališana zapravo bi koristilo jedno takvo odeljenje? Pa hematoonkološko odeljenje pri klinici za dečje interne bolesti postoji, ali odavno nema dovoljno prostora. Zato je pokrenut ovaj projekat izgradnje celog jednog bolničkog krila koji bi prvo u smeštenim kapacitetima zadovoljio sve potrebe pacijenata, a zatim i prema nekim evropskim standardima, higijenskim i medicinskim. Koliko mališana se leči na odeljenju? Broj mališana koji su novo oboleli koji se javi godišnje je 20 do 30. Međutim, te terapije se nikada ne završavaju, odnosno lečenje se ne završava u toj godini, tako da se preklapaju. Smeštaj hematoonkološkog dečjeg odeljenja je trenutno 8 ležaja, tako da su oni prinuđeni da koriste prostorije u stvari drugog odeljenja. Kakva je situacija sa Nurdorom u Nišu? To je nacionalno udruženje roditelja, tako, dece obolele od raka. Koliko članova broji ovde u Nišu? Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka u Srbiji je osnovano 2003. godine i preko 500 porodica je uključeno u rad. Podružnica u Nišu postoji od 2012. godine, odnosno roditeljska kuća u Nišu sa kancelarijom Nurdora. Tako da mi funkcionišemo u stvari na nacionalnom nivou svi zajedno, tako da i u ovom projektu smo uključeni svi zajedno u Srbiji. Koliko ljudi prošlo kroz Nišku kuću Nurdora? Pa, otprilike 15-ak porodica smestimo godišnje, znači za ove 3 godine koliko postoji. Na neko vreme, je li tako? Pa, zavisno... Koliko je to olakšalo život? Olakšalo je mnogo, olakšalo je mnogo. Roditeljska kuća je namenjena da se smeste roditelji čije se dece leče na hematoonkološkom odeljenju i u Nišu, a nisu iz Niša, nego su iz drugih gradova Južne Srbije. Tako da je olakšalo prvo u materijalnom smislu. Oni nemaju troškove stanovanja, pošto su im svi troškovi pokriveni. A sa druge strane, prostor koji je izgrađen tamo je jako lep i jako prijatan. Imaju veliku igraonicu koja podsjeća onako na vrtić, tako da se deca mnogo lepše osjećaju nego u bolničkom ambijentu. A posebne priče ta komunikacija roditelj, jer nekako najbolje jednog roditelja čije dete boluje od raka može da razume drugi roditelj koji deli njegovu sudbinu. Puno ste učinili, ajde kažemo i za samu socijalizaciju te dece koje su ne na margini, ali nisu dobila šansu zbog bolesti da uživaju u čarima detinjstva,
kakvim uživaju njihovi vršnjaci. Taj moment je izuzetno značajan i važan. Jeste, taj moment je jako važan i to je cijela ideja da se mališanima što više omogući da budu u kontaktu sa nekim stvarima iz normalnog života i da im se što manje oduzme, odnosno nadomesti taj neki gubitak koji imaju samim tim što su lečenjem dosta izolovani. Roditelji su jako značajna podrška roditeljima koji su se tek upustili u tu tešku borbu i kroz savete, a i kroz jačinu da je to mogu da je rak kod dece izlečiv u jako velikom procentu, skoro 80%, i da se i te kako vredi boriti. Hajde čujemo i naše prijatelje koji nas sada gledaju 415-0703. Da li ste razmišljali o tome kako i na koji način mi obični smrtnici, mi ljudi možemo, koji smo, ajde, po znacima navoda zdravi i koji uživamo u čarima ovog života, mada i to je vrlo diskutabilno, ta reč uživanje, kako i na koji način da pomognemo toj deci koji imaju zaista, veliki hendike, veliki problem, tim porodicama. Hajmo da čujemo neka vaše iskustva. Javite nam se slobodno. E sad ćemo da pitamo da li oni roditelji koji su imali tu sreću da se njihova deca izleče, ostaju u kontaktu sa Nurdorom, da li sarađuju i dalje, da li, svoje dobre iskustva dele sa roditeljima koji su sada u nevolji, koji imaju, tek se sada susreću sa tim problemom. Da, naravno, ti roditelji čine u stvari Nurdor, oni i dalje idu na kliniku, mi imamo projekat Šoljica razgovora gde svake srede imamo organizovane volontere, posjetu volontera koji se igraju sa decom, a za to vreme porodice, odnosno mame, mogu da razgovaraju sa drugim roditeljima i da razmene svoje iskustva. Isto ne prekidamo kontakt sa porodicama i sa decom nakon izlečenja, oni dalje idu sa nama na rehabilitacione kampove, mi imamo naš rehabilitacioni kamp u Ivanjici, zimski kamp na Koponiku, a imamo i gostujuće kampove u Hrvatskoj i Italiji sa sličnim udruženjima. Kakav je taj odnos sa decom i roditeljima čija su deca došla do izlečenja? Jel onako zadržavate kontakt, čuli smo da idu na tu rehabilitaciju i dalje, ali je onako privatno, da kažem, jeste družite i dalje, ali to, jesu i dalje u porodici? Jesu, u suštini Nurdor je i jeste jedna velika porodica, Nurdor čine ne samo roditelji, već i volonteri, medicinsko osoblje i lekari i psiholozi koji su uključeni u rad, tako da mi svi zajedno funkcionišemo kao jedan veliki tim. Sjajno je, sjajna je energija i snaga, sigurno da je tako nešto potrebno, jer kažu ništa gore nema nego kad ti je dete bolesno i svakako da je tu mnogo snage i energije potrebno, ali imate li s druge strane podršku države? Kako sarađuje država sa vama? Pomaže li finansijski? Imaju li sluha za vaše potrebe? Šta kažu u ministarstvu? Pa konkretno ova akcija, ja se borim je pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja i Ministarstva prosvete. Svetski dan dece obolele od raka obeležen je 15. februara u celoj Srbiji, međutim akcija se nastavlja kroz drugi segment prikupljanja sredstava za izgradnju hematonkološkog odeljenja, a imat ćemo i edukaciju u osnovnim i srednjim školama, odnosno tribine gde će predstavnik Nurdora i psiholog, odnosno školski psiholog, razgovarati sa tinejdžerima o značaju ranog otkrivanja, dijagnostici i na koji način treba da se ponašaju prema svojim vršnjacima. Ne kažete, skupili smo 135.000, fali nam još koliko do 200, zašto tu ne bi država uskočila? U tom smislu vas pitam da li država ima sluha i pomaže? Da, mi smo pozvali državu, pošto od tih 200.000, 35.000 prema proračunima jeste PDV. Tako da se nadamo i dobili smo neke signale i u javnosti da će se država uključiti i omogućiti nam da taj projekat krene onako kako smo planirali u aprilu mesecu, jer je jako bitno ne samo da izgradimo, nego da to bude i brzo i da se brzo završi, jer oni tamo rade i ne možemo da ometamo radovima lečenja. Dobro, šta vam je najpotrebnije u ovom trenutku? Da li još prostora, da li podrške? U ovom trenutku najviše finansijska podrška i od države i od društveno odgovornih kompanija i od građana,
znači sva moguća podrška da ostvarimo taj cilj. Da, nekako te društveno odgovorne kompanije možda mogu i najviše da pomognu. Da. Država ne može svuda da stigne, to je činjenica, prosto dosta toga treba pomoći, ali društveno odgovorne kompanije u toj lokalnoj zajednici da, pa, drago mi zbog akcije Filip Morisa, drago mi Jura se obelila obraz tokom vikenda u jednom pomoći. Ono što me zanima, malo po malo pa čujemo neophodna za tog i tog mališana operacije negde u inostranstvu, neophodan je taj lek. Da li se vi susrećete sa tim problemima i kako rešavate te probleme? Konkretno Nuridor je se fokusirao na opšte ciljeve, znači na poboljšanje kvaliteta uslova lečenja i poboljšanje kvaliteta života tokom lečenja dece i porodica. Znači, kroz roditeljske kuće, kroz rehabilitacione kampove, kroz izgradnju klinike, kroz opremanje klinika potrebnim aparatima. Viši ciljevi, je li tako? Opšte ciljeve. Lepo je to, pa koliko, 3-4 godine kako postoji, koliko? Od 2003. postoji Nuridor u Srbiji. U Srbiji, a u Nišu? Podružnica u Nišu od 2012. Dakle, 4 godine, ali dosta toga se pročulo. Ja mislim da ne postoji čovek u Nišu koji ne zna šta je Nuridor, ne zna šta je roditeljska kuća. Prema tome, misli da ste na dobrom putu. A ovo slikanje sada, uramljeno, šta to znači? To je deo kampanje. To je deo... Ja se borim sa Kulkovim rukavicama, one su simbol borbe i pobede, tako da svaki građanin može da se slika ili sa rukavicama ili u ramu koji će biti i na našim štandovima i nadalje, da podeli sliku na svom Instagram i Facebook profilu, uplatom na 1150, 100 dinara pomaže izgradnju hemato-onkološkog. To je zanimljivo. Dakle, slikamo se, je li tako? Da, i širimo vesti i pravimo jednu mrežu solidarnosti. 100 dinara, manje, više se 100 dinara, nećemo da budemo siromašni, a učinit ćemo jednu veliku stvar. Naravno. Da, i to je način da pomognu građani, ali mogu još nekako da pomognu, osim da, eto, tako finansijski... Na koji broj, učestvo... Marija, rekao smo još jednom da ponovimo? 1150. 1150. Građani mogu da pogledaju naš sajt www.nuridor.org, da vide naše projekte, mogu da nam se jave, tamo su naši brojevi telefona i adrese, uvek će se naći način da li kroz neko znanje, uslugu, volonterski rad, uvek postoji način da se pomoći. Da, mogli smo da vidimo da imate volontere, mlade ljude, pune znanje i energije da pomažu i zaista je nekako sve to i potrebno, jer se radi o mališanima koji se susreću sa tako nečim, sa njihovim roditeljima i zaista treba... Pa treba dosta snage da se izborite s tim, a da vas to lično emotivno ne dotakne. Da, treba dosta snage i treba dosta pozitivne energije. Imamo jako veliki broj volontera koji pre nego što krenu da rade sa decom moraju da prođu određene edukacije i psihološke testove. Tako da mi se trudimo da zaštitimo i njih i da oni... taj rad u stvari unesu svoju energiju i izađu bogati za jednu energiju koju dobijaju od deci, jednu veliku pozitivnu energiju i radost. Da. Treba se uložiti puno, jer pre ili kasnije, što kažemo, izaći ćemo, uvek gledamo s optimizmom iz te bolesti, kao što je, ono, i malo prerečeno, najveći broj mališana biva izlečen, je li tako? Bez obzira što je reč o najtežoj bolesti, treba sačuvati ono što se kaže zdrav razum i energiju za neka druga vremena koje dolaze. Da. Marija, šta na kraju reći, svaka vam čast, budite dobri kao što ste bili do sada, slikaćemo se i šaljemo sliku na 11150, je li tako? Ne, šaljemo poruku na 11150, poruku na 11150, SMS, da, a slike postavljamo. 3 jedinice, 50, je li tako? Šaljemo jednu poruku i pomažemo Nuridoru, a našu sličicu uokvirenu u zelenom ramu ili sa rukavicama stavljamo na našem Instagram ili Facebook profilu. I činimo nešto dobro. I dovoljno da kažemo i ja se borim i bit ćemo deo kampanje, jel' tako? Da, hashtag Nuridor, hashtag ja se borim. Da. Hvala puno, Marija, što ste bili sa nama ovoga jutra. Dakle, pomozite koliko možete mališanima, pomozite Nuridoru. Tih 100 dinara, što kaže Žika, nećemo ni da osjetimo, a njima će puno značiti. 11150, jedna SMS poruka. Tako je.
našu dragu dečicu. Tako je. Nastavljamo dalje. Niški mališani poslali su juče poruke prijateljstva svojim vršnjacima iz ratom zahvaćenih zemalja koji su trenutno utočište našli u Preševu. Upravo su takve poruke bile ulaznice za predstavu Damojed koja je odigrana u Lutkarskom pozorištu u Nišu.